Masni zidovi, škripavi krevet, lude komšije. Sviđa mi se! Ha! Ja zaradim 200 dinđi na dan, pufnice. 365 dana u godini od kad sam napunio 12. A vreme je lova. Odskakući. Imam 3 stvari na spisku. Prvo, treba da primetimo slona u sobi. Francine, srećan rođendan. Evo ovde, saobraćajne kamere za ceo grad. Ovo je tako uzbudljivo u stvari, mislim. Ja nisam imala priliku da radim nešto važno. Vi ste zamenica gradonačelnika Zootropolisa. O, ja sam samo obična sekretarica. Mislim da je gradonačelnik samo hteo ovčije glasove. Ja se izvinjavam. Ja, Benjamin Proždrljivko, tip za koga svi kažu da je mlitav i obožavalac krofni, da tebe podcenjujem. Ne, sve je u redu. Da, i uplašeni smo. Da. I ponosni i uplašeni u isto vreme. Mislim, Zootropolis, tako je daleko. Mnogo je to veliki grad. Znamo to. I mi smo uzbuđeni zbog tebe, ali i preplašeni. Znaš kako, stisnuću dugme za pauzu ovde dole, zato što svi volimo male plišane zecove. Kao gradonačelnik Zootropolisa ponosan sam da objavim da je moja akcija uključenja sisara proizvela prve pitomce policijske akademije. Najistaknutija u svojoj klasi prva policajka zečica oficir, Judy Hop. Trećan put, zakon... Hej, stani tu odmah! Uzmi krapnu, Marijam! Šefe Rogo, molim vas, 5 minuta vašeg vremena, molim vas. Moj muž je nestao pre 10 dana. Zove se Emit Vidroslav. Da, znam. On je cvećar. Imamo 2 divne dece. On nikada ne bi tek tako nestao. Drago je i meni isto. Ej, Munjo, hteo bih da tu poznam sa drugaricom, a ljubavi, zaboravio sam ti ime. Policajka Judy Hop, ZTP, kako ste? Ja se osjećam zaista Dobro. sjajno. Ja sam ti verovao, Niki. Primio sam te u moju kuću. Lomili smo pogaču zajedno. Baka ti je pravila kanoli. I kako mi ti uzvraćaš na moju plemenitost? Sa tepihom od guze tvora.